Jesu ti je Paola? Jesam. Jesi li bogat? Jesam. Jesi bogat ću Paola? Jesam. Kako se znala Paola? Znala. Pa kako se znala? Znala. Prvo se napijem se da biti jer sam jako žirna. Aj, malo. Evo tebi. Slatka. Kako su ono djeca slatka? Pijet, on kako je slatka, broj do pit, on kako je slatko, namjesti skoru na pozoru. I samo moja kako se na jaja. Kaže zdravo moja dragaca, on kako je slatko, ono što god uradi mala djeca, to je slatko, izrazito slatko i lijepo. Dobrodošli u još jedan video sa Enčugom i sa mnom, gdje ćemo danas da vidimo, to jest da otvorimo zajedničkim snagama, zajedničkim snagama, šta sam to poručila u DM-u. Veliki paket, težak je, 6 kilo unutra ima, Jena se raduje, jel Jena da se raduješ? Da. Šta li se to nalazi unutra, kako se uvijek radujemo ovim paketima? Eto, to je većinu. Kao da ih inače poručujemo, no jako često. Bar ne iz DM-a, iz DM-a sam poručila nekad davno. I nisu imali neki, BH pošta je ovako donosla i nisu imali neki sad izbor pretiran. Hajde, bilo mi je lakše otići u DM-i pokupavati. Međutim, vidjela sam neki dan na televizoru online reklamu DM online dostava, shopping. Mi u Bogoši nemamo DM-a, CM je tu preko puta, ali ove neke stvari nema u CM-u. Ne znam, vjerovatno ima i anti hrane, međutim ja slabo kupujem tu hranu, da, hrane u pitanju, po CM, obično kupujem u regularnim prodavcama, u Bingu itd. Čujete li? Welcome to Bosnia. U DM-u imaju, znate da imaju onaj kao bio, ono nešto, lala. I hajde kod vidim baš šta ima, doporučim se neke možda šminke i kozmetike. Međutim, ja sam ošla tamo u hranu, ošla sam online, bez veze, potrošila 1000 maraka. Bez veze otišla reko da vidim šta imaju, jel, tamo od hrane i tako dalje. I reko da probamo možda neke nove stvari. Nešto što će mi biti potrebno za domaćinstvo u svakom slučaju. Tu su dakle žitarce neke, vidjet ćete šta sam poručila, više ne sjećam se šta sam poručila. A između ostalog uzela sam neke stvari koje nisam nikad u životu probala i koje želim zajedno da pravimo i da vidimo u stvari kakve su uopšte. A to su kao jedne kineske špagete neke ili riže, ali ne znam šta je. Jedna čekam da vidim. Tako da hajde sad ćemo... Kako izgleda, šta je ovo? Brate, što su mi papira, mi nabacali ono haos. Prva stvar koju sam poručila su ovi vazdušni jastučići koji vjerovatno služe da se ovo ne bi sve razvalilo. Pum paket hrane. Vidimo šta je ovo. Jednim klikom do 1000 ideja činim se odlično. Ok, dakle, zahvaljujem na izvršenu naručbu na novom DM online shopu. Nadam se da ste uživali. Jeste, to sam tebi kupila. U još boljem ugođaju kupavne i bogatoj pandi. Zaista imaju bogatu pandu proizvoda. Zato što... Sačekaj, otvarit ću stanje. Zato što... Izvini, nešto moraš da ispaštaš ovo moje snimanje. Zato što prošli put kad sam počela stvarno nisam što imao specijalno, a sad nekako su baš popravili ponudu. Ima prva stvar koju sam poručila, gdje da se jede, kao i svaka druga i treća dijeta. Su ovi brown rice chips sa okusom barbecue-a. Ovo je kao fazon neka zdravija, jel, kao hrana, to jeste da ne bismo jeli riže, smeđe riže chips. Ne znam, u svakom slučaju zdravije je od chipsa, mada ja ću da li kupovat chips, ali reko da probam ovo. Ja sam probala ovo već, nije bio barbecue, bila je pizza u pitanju, iskreno uopšte nije loše. Boga, uopšte nije loše. Inače, ove ovakve stvari dijetalne su uvijek ono nešto napola ukusne, nisu ne slane, ali bar nemaju, eno molim te šta ti je, bar nemaju pojačivača okusa, ja mislim, evo baš da vidimo šta ima. Pa šta ćemo, nemoj pucat, molim te, smijetaš ovamo. Evo, kaže, sađi maslinovo ulje, mješavna aroma, prirodna aroma, šećer, suh, kukurzni, glukozni, sirup, krompirov, malti, nada, deo, kokosovo ulje, regulator, kisela, limunske kiseline, glavoze, ekstrat, paprike, čuvat na suhom, da. U suštini ono što je najnezdravije, sada je prženo, ne znam kako je, no GMO, no glutamate, no prezervativ sa whole grains. Ok, dakle, zdravlja je varijanta. Možemo otvarti ili ćemo to nekad drugi put otvarti. Hajde nekad drugi put ćemo otvarti da probamo ove stvari, vidimo kakve su. Uglavnom, ovo sam kupla. Znači, Šina, da jedeš nešto od ovog koja sam kupla, šuti, ništa me ne... Čekaj! Dakle, barbecue, evo, redaj tamo, hajde.
Uzela sam pizzu. Još jednu pizzu. Mislim da sam pizzu probala da je dobra. Mislim da je pizza bila kad nam je ova moja familija dala. Pizzu sam uzela. Ova mi je nekako smrvljena sva. I još jedna paprika. Dosta sam malih uzela. Marka je 75, ovaj jedan, dakle 60 grama. Sisko marka je 75. Ok, nije strašno. Dvije marke toliko je pijeti čips. Ina draga. Dosta nam je bila rata. Kao da se sjećam, ne dugo, ne želim svim da se igram. Ta stvar koju sam kupila Kujina također tamo, Kujina vam već pokazala, je ova četka. Vidjela sam piše četka za boce. Meni to treba, nadam se da će mi ova četka stvarno biti od pomoći. Kupla za one moje tupperware flaše, ja inače ih perem vrelom vodom i sa deterđentom. Baš sam ih prala tako i nekako ostani miris onog deterđenta. Jedna sam probala, što nije zdravo, jel kao? Pa sam probala da perem sa sodom, bikarbonom, sa sirćetom i vrelom vodom, da to nekako izmučkam i tako. A nekako uvijek imam utisak da negdje naravno dole ostane prljava ta flaša, da bude dole neoprana dovoljno. Ja gurnem običnu spužvicu i gurnem, recimo, nečim da to operim, ali nekako opet kao da ne bude dobro oprano. Ne znam, tako neki utisak imam, uvijek se nešto mučim. Kupovala sam već jednu ovakvu spužu koja je gore ovako šira i nije mi mogla ući. Ovo sam vidjela da je dosta tanka, pretpostavljam da će mi moći ući u flašu, tako da jedva čekam da isprobam i nadam se da će ovo biti četka koju ću stvarno koristiti. Jer flaše, tupperware, ja koristim svaki dan. Što za vodu, što za sokove, što za sve živo, limunadu, što god napravim, ja to nosim. Svaki dan nosim te flaše, tako da ovo mi stvarno treba. Stvarno mi treba. Ove četke za čišćenje termos boca je 2,5 marke. Tuče stvar su ove gluposti. Da, uzela sam bulgur jedan. Ja inače sam prije koristila bulgur, jako često i dugo ga nisam kupla. Ne znam zašto, valjda zato što nekako nije bio tu pri ruci, pa ga nisam kupla. Po pola kile jeste dva pakovanja, dakle jedan je 3,55. Činim se neki sitni bulgur, vidite količnije. Ja sam kupovala malo veći, jer stvarno ne treba dugo da se skuha. I onako kako sam ja kombinovala, dakle nisam nisi kakvim jelima nešto, nego to je očin neka većenja varijanta, to volim da jedim. Iskuham bulgur, naredam preko žutog sira, dobro začinim i stavim preko paradajza. To mi je omljena kombinacija bila koju dugo nisam napravila i jedva ću ga napraviti. Tako da kad sam vidjela tamo bulgur još uzijet ću čisto da imam ovako ovih neke stvari da mogu da miješam. Jer nekako dosadi stalno riža, geršla, liječe, to ja liječu isto koristi, ali dosadi nekako ono, konzumiram ja je dosta i kuskus recimo ili kvinovu sam dosta kupovala, narušila sam kvinoje, samo što je sad nisam, to jeste kinoa, kako se kaže. Nisam je sad dugo stvarno kupila, ali sam je sad poručila, pošto ja sam naručivala kao malo naveliko. Još jedan bulgur, da sam poručila. Nećeš da mi pomogneš, jel? Pa evo ti redaj tamo, hajde redaj tamo u čašak te stvari. Lijepo ih redaj, hajde bude od pomoć neke. Iduća stvar koju sam poručila je kuskus. Da, i ovo je neki kuskus, pa isti kuskus kao i onaj što kupujem. Cijena ovog kuskusa, pola, 3,95, 4 marke, 2 sam platila, 7 maraka 90 treninga. Ne mogu se sjeti koliko sam ova, isto nešto sam ga plaćala, oko 3,5 marke, isto je prilike. Da, tu je negdje cijena, nije ništa jeftinije, nije ništa skuplji. Evo cijena. Hvala. S kuskusom volim da pravim obično ujutro, recimo jaja napravim ili nešto, i onda, na primjer, ako nemam hljeba, njega skuham, pošto sam jako brzo, neko mi je rekao da se čak natapa, samo natopi kao i da on nadođe, recimo umjesto hljeba, onako nijem hljeba ili nešto, ili ako mi je dosadlo da jedem s hljebom, ja tako njega skuham, stavim ga kao prilog s jajetom, sa povrćem, tako, volim stvarno kuskus, jen sam pokušala, jen da nešto nije ljubitelj nikako, ima malo ukus, nije da je neutralan, ali može se jako fino pripremiti, mislim da ima i dosta jela, dobrih jela koje se mogu pripremiti sa kuskusom, samo što ja nisam baš istraživala i smije sam nekih ozbiljnih jela, jeli? Ja nekako uvijek kad to pravim, pogotovo za sebe, gledam da je što jednostavnije i što manje da se moram trudit oko samog obroka. Samo stavim tabletu. Uzela sam dakle kvinovu, evo je, bijela kvinoa, zar postoji neka druga kvinoa?
Kinoa nam je bila 7,45, ona je skupa. Znači, ova jedna je 7,45, pola kilograma 7,45. Ja sam plaćala možda po nekih 200 grama, otprilike 3,5-4 marke, 2-3, ne znam. Ja sve full neke pratim cijene, ja ništa ne pratim, ne mogu da zapamtim. Tako da ovaj nešto sam manje platila, znam, nije bilo pola kilograma, manje je bilo. To je od oni firme što proizvode žitarice i... Ina, hajde siđu, baćaš u kameru. E, od kinoje sam pravila, to sam kupila, jednom htjela sam da probam i svidjela mi se. I onda sam naravno odmah izgooglala kako mogu da pripremim, onda se u suštini dodaje u salate. Ono iskuha si možete dodati u salate, onako bude, jel, pošto je bogata, da još čini se ne, kao i sve ovo. Znači je pravila riblju salatu. Bilo, brate, 1000 zupova, nekak i ova šušti, ovaj dole van radi, ja sebe ne čujem, znači vjerujte naporno mi se snimit ovaj video, eto vjerujte. Vidimo kako je. Ukusan je, bogan. Nije kao čips, ali ukusan. Može proći. Graška stavim, mrkve narendam, ovo iskuham. Maslinovo ulje, peršun, naravno ja sam stavila obično ulje. I otvorim konzervu jednu. Predobra salata, majke. Naravno može se ovo kombinovati sa sezonskim salatama, sa šopskim salatama. I to sam pravila. Tako da ovaj, ukusno je. Mislim, može se sve kombinovati sa svačim, ali ja vam pričam kako sam ja otprilike to pravila. Sam jednu žutu leću. Žutu nisam nikad koristila. Dakle, jel se sviđa je na to? Jel da je dobro? Ukusno je. Uzela sam žutu leću, obično sam koristila narandžastu leću i zelenu leću. Zelenu leću za variva i za prilog, a narandžastu leću sam obično koristila za supu. Merđemik. Neko mi je napisao kako se zove ta supa, opet sam zaboravila. To je kao ta neka turska supa u kombinaciji sa krompirom, iskuhanom i sa mrkvom. Gdje iskuhate to sve smiksati i dobijete tu čarbu. Meni je preukusna, stvarno je preukusna. Da, žutu leću nikad nisam koristila, nije ko naranđasta stvarno je drugačija, ova žuta je baš žuta. Vidjet ćemo kakva je, kakvog je ukusa, vidjela sam da ima čak i crna leća. Hajde reko, neću do te eksperimentat, možda drugi put, sad ćemo probati ovu žutu leću da vidimo da li što valja. Drviše, šta ga, režiješ ga, trisa, evo je šan kuskus, a da. Kupila sam dva kuskusa. Sam jedne ove ovsene, jeste ovo su ovsene čini mi se, ali sitnije skroz. Ja sam koristila već ovsene, kupovala sam, ne znam koji je proizvođač. I super su bile da pravim palačinke, dakle, ražave, ječmene, one što imam su dosta krupnije i drugačiji ukus. Jake su, ovsene su stvarno nekako neutralne. I od ovseni sam pravila kao zdravije palačinke više puta, sa bananom, praškom za pecivo, ovsenim ovim. I što ono još ide, da li malo šećera ili ne ide šećera, tako nešto, da li ne ide činim se. To smiksate, izlijete i dobijete palačinke, možete mazati kako hoćete, stvarno bude ukusno. I na to sam i potrošila ovseni, tako da sam kupila sad opet da mogu da pravim tako te neke možda palačinke, hajde recimo. Pa da ih narukamo s eurokrimom i sa džemom, sa šećerom i da se ubijemo. Nema veze, bitno je da je baza zdrava. Budu kao od banane, budu stvarno ukusnjene, ih ne voli, jedna inače ne voli to, ali eto meni su dobro došle. I mužu, to jest pravila sam nam kao tipa, pošto naprijem ovako mali oni budu, ovako. I onda ih ja naredam, namažim ih između, imala sam tad džem od aronije. I još na sjećem voća okolo, stvarno bude kao neki kolač tako, baš bude dobro, bukvalno bude kao večera. Jako zdrava večera. Šta je ovo? Da, uzela sam dva pakovanja. Evo ga, još jedne ovsene. Tu su. Puksove ovsene. Zobene. 2,95 marke, dakle 3 marke. 2 pakovanja, 5 maraka i 90 treningami. S papira, brate, samo potrošite, valjda da se... E, uzela sam ovo jedno. Neki, ovo je sad nešto što sam mislila da nam pripremim za video. Kao nešto drugačije. Ovo je neki mediteranski rižoto. Dakle, ovo je kao gotova kuhinja. U vodi zatvorenu vrećicu grijati 5 minuta u vrućoj vodi. Mikrovalna, znači 5 minuta u vruću vodu i ovo kao bude neki obrok. Tako da, hajmo ovo pripremiti jednom da vidimo kako je.
Ovo sam kupila da nešto probam, nešto što je drugačije, čisto bez veze, znači ne da mi nešto promijenilo život, nego čisto eto da nešto probamo što nije svaki dan. Kakav će biti okus, to jeste začni kakvi su. Ovo je tipa kao hrana, kao ručak gotovi, razumijete? Ručak gotovi, gledaj. Da, baš ću se najest, hoću sigurno. Evo ga, nije on ni skup bio, 3 marki, 4 markice, eto nije stvarno, mislim da je neka pljačka. Mislim, ovo je u kombinaciji možda s nečim još, s nečim još, s nekom salaticom je super, možda neka lagana večera, hajde. Ovo me uvijek interesovalo šta je ovo. Vermice, ovo su neke rižne nudle. Ja ne znam uopće šta je ovo, ovo se priprema kao u voku, kao vok, pazlom, jeli, nijem pojma. I mene uvijek privlačila ta indijska, japanska kuhinja, nije kao da znam to, kao švite, nijem pojma. Ali ti začne, voljela bi stvarno kad bi našla neke začne, nešto što je, nešto što je izvorno vezano za tu kuhinju, a ne ono kao odješ negdje, kod nas ima firpa, ne znam da li još radi, ja kad sam radila u gradu pa smo poručivali. I oni su kao pravili tu indijsku hranu i tako dalje, kao taj wok, jeli, sa tim začnima, kari tipa i to. Ukusno je, voljela smo to da poručujemo, ali nekako, malo dođe, nekako ima možda da on stavi začne koji su vegeta, razumijete? Ne, daj mi neku kombinaciju stvarno nečega što nije naše. Tako da nije kao da ćemo ovo promijeniti život, ali rekao da probamo, moramo ušte vidjeti kako se ovo koristi i s čim se kombinuje. Interesuje me baš kako je, dakle, upitan su rižne nudle. Koje su bile 4 marke i 55 feninga, dakle 5 maraka. Iduća stvar je... Ovo mi se radujem iskreno. Ovo su dakle neke stvari koje sam htjela da probam, jer i nisam nikad probala. Recimo ovaj pesto. Ja svaki put sad kad bi ušla u DM ili negdje kad gledala neke videe, kaže pravimo pesto. Ili vidim pesto i onda vidim recimo da moj cijena 5 maraka, no kao ja ću da 5 maraka za ovo. Međutim, kada kupujete online, to je sve nekako drugačije. Cijena ovog pesta je bila 5 maraka i 95, dakle 6 maraka. 6 maraka putica koja ima 120 grama. Tako da, nadam se da će biti dobar. Pa kao god da bude, želim da probam šta je to, zato sam je kupila u stvari ovo. Možda piše uopšte ovamo. Umak. Baslja, kako se rečan, ulje, sok od limuna, pinjole 4%. What the fuck je pinjole, brate? Morska so iz biološkog uzgoja, oh my god. Da, to je to. I znate kad recimo oni kuhari kaže napravit ćemo pesto i oni naprav uzmu malo tam bazilika, nešto čupaju pa malo maslom, pa malo oni nešto dodaju. Ja prvo nemam bazilika ovdje, to jeste basilika. Ali ga imam u teglosi i probat ćemo da vidimo kakvo je. Ja da čekam da testiramo neke stvari. Baš ću napraviti video kako probavam ovo da vidimo kakvo. Jer sam kupila još nešto. A to je ova salama. Čudno je, jel da? Ja se sjećam, moja tetka je donosila sa svojim mužem, jel kada su putovali, dolazili iz Njemačke. Oni tamo imaju pregrš salama, različite salama, znate koje je ono salama. Mi nekako ovdje imamo poli, vudi, ova, ona imamo 5 salama. Oni tamo imaju, brete, ogromne frižidere sa čini mi se milion vrsta salama. Znam da su donosili neke salame koje su tako uske, kao tipa suđukice, velike, pikantne. I kad ih jedeš, znam, nije muž ovako otvori, on to jede. I meni je to bilo, onda ja uzmem, to je toliko ukusno. Malim, nijemo koliko je para ova bila. Ovo je dakle vegetarijanska mini salama, 2 marke, što uopće nije jeftino, 50 grama, probat ćemo da vidimo kakva je. Iduća stvar koju sam uzela je jedan sos, ovo sam uzela namjenski za ovo što ćemo da pravimo, sa ovim rižnim i ovo. Ovaj sos, znam ovaj taj chili, slatki sos, ovo sam u Njemačkoj kod rađaka kada sam bila, oni su ovo kupovali velikim flašama i ovo je toliko meni ukusno bilo, ja sam bukvalno ovo preko svega stavljala. I unutra vidite imate ove kao, znači vidi se ono kao da pravi sos, inače sos su svi skupi, kod nas, mislim realno kod nas je za ovo da daš 5 maraka skup za naš standard. Mi smo takvi jednostavni, nismo navikli na to, dok je kod njih to najnormalnije da kupuješ i uopšte nekako kad gledaš ono euro i po ili dva, ono što je euro i po dva. Ali to je ta cijena 4-5 maraka, jel'e? Samo što kupava tamo je to skroz drugačije nego ovdje. 5 maraka, 45 feninga. Ovo sam uzijela namenski, recimo, ako bi pravila pileća krilca, ako bi pravila chicken nuggete da imam, ako bi pravila upravo ovo što hoću da pravim, verovatno ću piletnu staviti, unutra mislim šta drugo.
Tako da, ja da čekam ovo da probamo da vidimo da li šta valja. Mislim, znam da valja ovaj slatki sos, čili je meni preukusan. Sjela sam jedan jogurt i to ovo je jogurt sa indijskim orahom. Znači, ovo me baš interesuje kako je, probavat ćemo i ovo. da vidimo. Inače, ovo nikad ne bih kupla, jer naravno ti ga glašav je bio jogurte i ovo, to je kao tipa ono, tri marke jogurt, ono šta da ga pojedem radijuć kup, to najmegle tamo ono, od jagode. Ali jel, s tim da sam sad poručivala ovako, skup, marke 95, dvije markice ovaj jogurt. Ja inače jako volim indijski orah i baš mi interesuje kakav je ukus i... Eto, uzela sam jedan da probam, ovo je dakle čisto radi malo videa, da probamo nešto drugačije i da pojedim nešto jer ja stvarno volim indijski orah. Teglu. Znači ovo mi se najviše raduje. Ovo sam isto uzela da mogu da pravim neka jela i kao što rekao, inače sosovi su skupi, u pitanje indijski kari sos. Znači jedva čekam ovo da probam, da stavim preko neke piletine, evo znači piletina, riža, mada realno za jedan ručak ovo sve možeš da saspiješ, ako je veći, ne baš sve ali pola. Ili možda za čips, vjerujte, mislila sam čips da ovo umačim, boga mi, da se baš zgotivim, pa nije ni skup. 325 ml, 3 marke 60 penninga, nije sve preskup. Znači napravit video neki kako probam ovih sad prvi put, jer stvarno prvi put ovo. Ovo će biti da probam i onako malo da podijelim utiske i da se zabavimo, jel? Da, to je bilo to što se tiče ovog paketa. Nema više ništa. Dobro, mislim, realno ovo su neke stvari koje u nekim domaćinstvima su normale, svakodnevnice, ali mi nekako smo uvijek živjeli... Često živimo te neki standardni život, jel? Gdje kupuješ ovo su normalne stvari ljudima, jel? Pogotovo ljudi koji se bavije kuhanjem i koji znaju kako luk sa pesto. Ali, ja nekako nikad nisam imala priliku da probam, baš mi interesuju tako te neke stvari. Vjerujte, ako mi se svidi, ovako bi ga uzela i pojela. Da, onda sad ovo sve da rasporedim. Hvala vam puno što ste bili tu. Vidimo se u nekom idućem videu. I eto da znate da sad DM radi online, tako da ukoliko budete nešto htjeli, a niste u situaciji da kupite, niste blizu, uvijek možete poručiti online. Imaju stvarno širok asortiman izbor. Stvari, mada opet je bolje otići u prodavnicu. Aha. Ali mi stvarno nemamo DM-a ovdje, a nekako meni uvijek DM bolji od CM-a. I kada sam prije svakodnevno išla do grada, obično bih uvijek odšla u DM prije nego u CM. Ne znam, nekako su mi... Nekako je radnja svjetlija. Nekako Njemačka, ono, Njemačka. Znaš kakvi smo mi, bo sam sama kaže Njemačka, u Njemačka, njemački proizvod, u Njemačka. Znaš, mislimo sam, ne znam, ono, da je jeftino i da je prekvalitetno. Što naravno velika zabluda, ali da. Definitivno u cijemu mislim da nema ovo ili tipa ovaj curry sos. Sad kad neko napiše ima, kupla sam ja. Eto ga, hvala vam puno što ste bili tu, vidimo se nekom idućem videu i do gledanja. Aha, živjeli mi 100 godina, bili sretni, nasmijani i pozitivni, jaki, puni snage i jelana za život.